Ona je sigurno jedan od najboljih ženskih vokala u regionu, pa je zato mnogim mlađim kolegama uzor u ovom poslu. Jedno vreme je radila kao nastavnik muzičke kulture u srednjoj školi, a kada je muzika u pitanju, uprkos žanrovima koji su danas aktuelni, nastavila je da pravi muziku po svom nahođenju i ukusu. Nedavno je otkazala nastup u Beogradu jer je gospođa iz publike koja je došla da je sluša iznenada preminula pred sam početak, pa je izjavila nakon toga da je ovo najtužniji dan u njenoj karijeri. Ove nedelje poslušajte iskrenu ispovest makedonske pevačice Kaliopi Bukle. Znate kako reč pop muzika dolazi od reči popular. Znači, popularna muzika danas ispada da je pop muzika sve ono što je popularno, što puni arene i više. Mislim da živimo u jednom vremenu gde imamo prilike da čujemo sve i svašta. Ali to sve i svašta postoji iz nekih razloga koje sada mi, ako naiđemo na tome da analizujemo celu scenu kulturološki, ne samo to, nego način življenja, vreme u kome živimo, gde se živi brzim putem, sve, niko nema vremena za ništa, ljudi imaju sve manje vremena za sebe, ono što su neke prave vrednosti, životne, porodica, društvo. Kakav nam je život, tako nam je muzika. Upravo tako sam htela i da završim ovu svoju misao. Nisam od onih koja treba da komentariše, sudi ili donosi neke zaključke. Uvek je narod taj koji bira i šta će mu neko servirati, šta će jesti i kako ćemo se, naravno, ophoditi u celoj ovoj situaciji. Bilo je takvih situacija, ali kod mene je sve nekako bilo predodređeno da od samog starta, kad je krenula moja karijera, ja sam imala 16 godina, kad sam upoznala Romea Grila, kada smo krenuli da radimo zajedno, kada sam spoznala jedan drugačiji svet od onog koje sam rasla pre tih 16 godina, i verujte da imala sam Romea, imala sam sebe u tom muzičkom svetu. Bilo je trenutaka kada nisam radila sa Romeom, radila sam sama za sebe. Ali retko je kad bilo nekih izleta da napravim nešto izvan toga. Ali opet je to bilo jako iskristalizirano i kod mene, kako bi rekla, ako se meni to dopalo, onda je moglo da ide na kontu neke saradnje, ali ako ne, onda ne postoji ta sila, ne postoji taj novac, ne postoji ništa na ovom svetu što može da me natera da idem protiv sebe. Ali sa druge strane, ja moram uvek to potenciram da je to u stvari jako skupa stvar. Biti svoj, pogotovo danas, ili biti svoj tokom tolike godina, to je najskuplje nešto. Znate kako, to je isto kao da me pitate da li je, čekajte sad da napravim komparaciju, ali ne u ovoj branši, napravit će, kao da sad ja treba da kažem da li je neko naslikao gospođici iz Avignona od Picassa bolje od Picassa. To je original. Možda se dogodi da neko napravi identičnu kopiju. Postoje ljudi koji imitiraju Rembrandta, postoje ljudi koji... Ali čula sam jako puno devojaka koje su otpevale fantastično Bato. Mnogo, mnogo mi se sviđa ovaj intervju i mnogo mi sviđa vaše pitanja. Uvek me potiknete da kažemo nešto izvan onih stvari koje se govore. Dočekaju me svugde srčano i lepo i domaćinski, onako, baš kako ja želim. Kao kad bi odlazila svoje familije u
gradiću u kome sam odrasla, u Kičevu, to je u zapadnom delu Makedonije. I kad bi moja baka izašla na tremu da me sačeka i da izgrlim. Tako ja imam osjećaj kad idem od sa jednog koncerta na drugi, bez obzira na mesto, geografski položaj, dvoranu, da li je velika, da li je manja, ja uvek imam taj osjećaj. Kao da me neko čeka na tremu. I upravo to meni daje za pravo da se osetim voljenom i da mi se dozvoli da ja isto iskažem svoju ljubav kroz pesmu na najbolji način koji ja umem. Glas, to je moj najveći emocionalni aparat kroz koji ja izrečem najveće istine. Sad sam malo odlutala. Da, ne treba čovjek zalaziti niti u geopolitičke stvari, zato što bi nas to odvuklo od suštine. Jako ispravno. Ipak mi smo ljudi satkani od emocija. Ma koliko god se neko trudio da nas učini drugačijima, da nam napravi nešto što nije naš svet, naš svet je satkan od emocija. I ja se trudim da to negujem i u svojoj muzici, ma koliko god. Eto, prolaze godine i ja se uvek trudim da budem tu uz ovo vreme koje je drugačije od onog prethodnjih kad sam ja krenula da stvaram, ali ja uvek poštujem jako to novo vreme, jer to vreme postoji za neke mlade, nove generacije koje stvaraju svoj svet na svoj način. I trudim se da se uklopim u taj svet. Šta ja znam o politici? Ko sam ja da pričam o politici? Pa ni političari u parlamentu ne govore o muzici, ne pevaju moje pesme. Po čemu bi ja komentirala njihove? Ali čovjek mora da ima svoje mišljenje. Ja uvek pratim glas naroda. Ja uvek pratim mnjenje naroda zato što smatram da je... Jednostavno poštujem to. Kako narod odluči, tako i ja. Tako uvek. Ne postoji takav strah. Sad ću reći zašto. Zato što uvek smatram da sve što nam je predodređeno u životu, i dobro i loše, treba se prihvatiti na taj način da je to naše u tom trenutku. I za sve u životu je potrebna inteligencija, da bi čovjek sebe nekad nadvladao, a nekad savladao, da bi izašao na kraj krajeva sa nekom situacijom koja se na početku čini jako teškom ili bezazlenom, ali nije tako. Za sve mora da ima novi početak.